Prvo želim da kažem da mi je drago što sam u Sloveniji, jer kada se naša zemlja 2000. otvorila za saradnju, Slovenci su bili među prvim državama, odnosno među prvim nacijama koji su došli u Srbiju, koji su dosta investirali u Srbiju. To je bilo i normalno, s obzirom da ste poznavali tržište i mentalitet, ali ste, kažem, rizikovali tada, jer tada se nije znalo da li će poslovanje biti dobro ili neće i zaista bilo je puno slovenačkih kompanija koje su investirale. Naravno, među vremenom su počele da dolaze kompanije iz drugih zemalja i mi, kako kažem, imamo nekakav prijateljski odnos i volili bismo da bude još više slovenačke kompanija, mada ste vi dosta prisutni u Srbiji kad je u pitanju investiranja. Ono što je za nas važno, to je mi kao grad Beograd pravimo godišnje planove naših javnih nabavki, odnosno onoga što ćemo raditi, nudimo naše potencijale i naša želja je da obilazimo regionalne prestonice gde onda privredi tih zemalja nudimo poslove u Beogradu, jer na taj način verujemo da ćemo više investitora dovesti u Beograd nego da čekamo mi u Beogradu da dođe neko iz Slovenije i razmisli o nekom našem projektu. Ja ću danas govoriti o 3 vrste projekata koje mi imamo u Beogradu. Prva stvar je učešće u našim gradskim projektima, infrastrukturnim projektima. Mi završavamo nedostajuću kanalizaciju, oko 30% Beograda nema kanalizaciju. Radimo čitav niz postrojenja za preradu otpadnih voda, kao i 5 velikih fabrika za preradu otpadnih voda. Završavamo veliki regionalni vodovod koji će spojiti južne delove Beograda sa našom novom fabrikom vode. Radimo obilaznicu oko Beograda, kao i unutrašnji magistralni prsten. Radimo jedan most na toj obilaznici, radimo 2 tunela, što su sve veliki projekti da očekujemo da učestvuju slovenačke kompanije koji imaju dosta iskustva u takvim projektima. Druga stvar je nuđenje naših greenfield investicija, znači mi imamo 5 industrijskih zona, imamo jednu slobodnu zonu i ono što želim da slovenačkim privrednicima pokažem, to je da vredi, da se isplati investirati, odnosno u proizvodnju u Srbiji, iz prostog razloga što Srbija jeste članica, odnosno kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, ali mi imamo, zato što nismo članica Evropskoj uniji, imamo čitav niz sporazuma koji omogućavaju poslovanje iz Srbije na malo drugačiji način nego Evropskoj uniji. Recimo, roba iz Srbije ide na tržište Ruske federacije bez carina, takođe na kinesko tržište, da imamo čitav niz takvih sporazuma sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, sa Izraelom, sa drugim zemljama i na taj način verujemo da ćemo animirati neke od slovenačkih kompanija da deo proizvodnje premeste u Srbiju da bi naprosto mogli bolje da plasiraju svoje proizvode, jer mislimo da imamo potencijale za to. I ono što je naravno poslednja stvar koja je nama važna, to je ulaganje u nekretnine u Beogradu. Beograd je grad koji je veliko ekspanziji kad je u pitanju gradnje. Mi u ovom trenutku imamo preko 500 gradilišta. Prošle godine smo izdali dozvola za oko 800.000 kvadrata. Samo u prva 3 meseca ove godine smo izdali građevinski dozvola za oko 400.000 kvadrata i to je nešto što mislim da je šansa i za slovenačke privrednike da ulože u Beogradu, jer očigledno je dobra prodaja, očigledno se dobro može da se zaradi na tome i to je nešto što je nama važno. Mi imamo čitav niz zakona koji to omogućavaju, obezbedili smo da se građevinske dozvole dobijaju za 28 dana, obezbedili smo da svaki investitor koji radi u Beogradu ima pomoć od gradske uprave u smislu da im pomažemo da reše lokalne probleme sa kojim se suočava svaki stranac koji dođe u bilo koju zemlju. Ja verujem da s takvim pristupom smo uspeli da privučemo dosta investitora u Beograd i verujem da će neki slovenački privrednici videti svoju šansu u onome što nudimo. Seveda si Srbsko-slovenski poslovni klub si želi nadaljnega razvoja in sodelovanja med Slovenijo in Srbijo. Zaradi tega smo tudi v teh dneh odprli svojo pisarno, stalno pisarno tukaj na Vojkovi ulici blizu gospodarske zbornice, kar pomeni, da bodo naši partnerji poslovni lahko še bolje nekako dobivali informacije, sodelovali med seboj. Mi pa seveda v Srbsko-slovenskem poslovnem klubu želimo dati čim več ne samo informacij, ampak tudi podpore samem sodelovanju na poslovnem in pa tudi na vseh drugih kulturnih in vseh ostalih drugih področjih.